Zahvaljujem.Koristim vreme poslaničke grupe Demokratske stranke. Amandman o kome je reč odnosi se na član 4. kojim se utvrđuje šta i kako mogu zdravstveni radnici i zdravstveni saradnici kada je u pitanju samostalni rad, pripravnički staž i koliko traje. Naš amandman se odnosio na stav 4. koji kaže: pripravnički staž za zdravstvene radnike i zdravstvene saradnike sa višom, odnosno srednjom stručnom spremom traje 6 meseci. Amandman koji smo podneli glasi da se reč 6 zamenjuje sa rečju 9. I ako radimo u skladu sa članom 106 Poslovnika, onda je o tome da li je argument da bude 6 ili 9 meseci bolji ili nije, trebalo da bude tema, ali pošto vidim da se ovde široko razume šta je član 106 i šta je tema dnevnog reda, da onda dam svoj prilog. Koliko god je svakome volja da bira argumentaciju o lošim rezultatima u zdravstvu, o lošem stanju u zdravstvu, o nedostupnosti zdravstvenih ustanova ogroman broju ljudi u Srbiji, to je svačije pravo i svakome je na volju da izabere šta je argument koji će delovati uverljiv. Ono što ja mogu da podelim sa svima koji biraju argument da je za to kriva Demokratska stranka, sad da li 12, da li 15 godina, mogu samo da osporim taj argument da to neće popraviti ni stanje u zdravstvu, niti pristupnost zdravstvenim ustanovama ljudima koji žive u Srbiji, ali na to svaki narodni poslanik ima pravo da bira argumentaciju. Problem sa tom argumentacijom, neko drugi je kriv, nismo mi, je što ona ima ograničen rok trajanja. I dešava se u svakom društvu i nakon svakih izbora ograničeno. 6 meseci do godinu dana nakon što se formira nova vlada. Sve dalje od toga služi samo za pokrivanje nedostatka rezultata, što je zajednička šteta. Ono protiv čega imam zaista protiv u argumentaciji su sloboda da se biraju ad personam argumenti i da se podnosioci amandmana diskvalifikuju na bilo koji način, a u pravima i obavezama koje imaju po Ustavu i po zakonu u Narodnoj skupštini. Zašto tražimo 9 meseci? Zato što smatramo da je vreme koje treba da se provede na pripravničkom stažu od 6 meseci nedovoljno. Zašto smatramo da je nedovoljno? Zato što znamo šta je to što tokom pripravničkog staža trebaju ljudi sve da savladaju kao praksu i da steknu kao iskustvo da bi bili od poverenja ako i kada posle pripravničkog staža zaista rade sa ljudima. I ne sporeći nikome pravo da drugim ljudima, da smatraju da je argument kad drugim ljudima osporite pravo da misle i da kažu, moje je pravo da vam kažem da to em neće nikoga ubediti da ima bolji pristup zdravstvu sada nego pre godinu dana, em svi imamo dovoljno podataka o tome šta i kako se tokom reformi zdravstvenog sistema radilo da bi se ustanovilo zdravstvena zaštita za koju delimo želju da bude jednako dostupna svima. Pošto nema volje da se razgovara o argumentima, nego je izbor argumentacije diskvalifikacija podnosioca amandmana, to je naravno izbor koji uvek govori sve o onome ko takav izbor pravi, da diskvalifikuje čoveka, a ne ono šta piše ili šta se govori, i tu se manje više ništa ne može, to je karakter kojim se takav argument bira. Hvala vam.